Je, kao što sam rekao, brate, ne ide, brate, ne mogu da snimam klip. Još meni je prošlo sve ovo što ste mi shejtovali, realno, brate, baš ste, ono, umjesto da razmišljate pozitivno, brate, da očekujete jednog dana će dođemo neki kviz, ono, ne kviz, neki reality show, brate, naš, svi smijemo smijer jednom, vi mi, brate, shejtovali ste ko nenormalnog, kao da sam, ne znam, ni ja šta, brate, kao da sam im pušio tamo, brate, bukvalno. No dobro, to ja sam rekao ću da snimam klip, to ću da uradim, brate, posle svega. Zato što, brate, ima mnogo više ljudi što me gotive nego što me ne gotive. I znam da mi vi u stvari gotivite, ali vam, ili vam je žao što sam, brate, ja sad od svoje stolice dospeo da dođem tamo neki spot. Ali nebitno. Idemo, brate, kao što sam rekao, pričat ću vicove koje ćete vi da napišete. E, za početak, RS Tadura, znači on je priznao da ga guši moja sperma. Znači, ja ga puno pozdravljam i preporučujem da skine ove pederske naočare, pošto mu stvarno ne stoje. Ne vez. Idemo dalje. Znači, prvi vic koji ide od Tony Montane, kaže, ide grava pustinjom i pogodi je bojler. Okej! Onda idemo, zašto cigani farba kontejner u žuto? Kaže, vodi decu u McDonald's. Čak Norris je preslušao radio. To nisam znao. Ide mile prugom, ide i ode. Onda kaže, zaustavi policajac narkoman u autu, daj mi saobraćajnu ličnu kartu. Pusti me, brate, zar ne vidiš da ne znam gde sam? Ama daj mi bre saobraćajnu ličnu kartu, bre. Pusti me, stvarno ne znam gde sam. Pa znaš ti bre, ko sam, bre? Jo, brate, šta je ovo, ti ne znaš gde si, ne znaš ko sam, šta je ovo? Znam, to je Ivan Ivanović priča, ali dobro, ide čak Norrisom ulicom i ulica padne. Svidio ti to? Ide dva čoveka ulicom, jedan je pička, drugi je isto grobar. Kaže Vuk Crvenkapi, šta si ponela baki? Crvenkapa, ništa baki. Okej. Kaže, prilazi dečko ribi i ne zna kako da je smuva i on kaže, a si lepa crkla da Bog te. Jebote, kakve vivice pričate. Idu dve babe ulicom, jedna se zove Radojka, a druga ima sin u Americi. Dobro, ovo je zanimljivo. Kaže, zašto je devojčica pala sa ljuljaške? Jer nema ruku, bre. Jevo. Zašto žene imaju čelo? Da bi muškarci imali gde da ih poljube kad im svrše usta. Dobar, Saša Mutavđić. Došao moju postu kod brata u Francuskoj. Smestio ga brat u hotel, gleda moje besprekorno sređeno kupatilo i uzdahnu. Što nije nedelja da se okupam. Do ja. Čak Norris je jednom bio dva. Šta radi ciga kad šutira kutiju? Zeli se. Ulazi mu u kafanu s puškom, ljut kao ris, kaže, ko ima seksa sa fatom? Brate, ustane lik, kaže, nemaš ti toliko metaka, jarane. Ha, bila ove dva pedera u kadi i ove jedan se prosuo i kaže o drugi kao, ovo je plod naše ljubavi. Kako je Pinokio provalio da je od drveta drko pa se zapalio? Do jaja, bravo Sebastian Šarkezi. Zašto se niko ne igra sa malom Doris? Je li je umrla pri porođaju? Crnac. Kada su se bosanci najviše udali? Kada gurali podmornicu da upali. Do ja. Kaže, ulazi baba u autobus. U autobusu naravno nema mesta, ali tu pored babe sedi mladi zemunac. I baba kaže, sine, hoćeš da se zamenimo zemunac na to? Šta pa, da ja budem baba? Do ja. Bravo, Saro Milošević. Tata, šta je to abortus? Pijete sestru. Ali tata, ja nemam sestru. Bravo, Vladislav Buržuj. Na jednoj zabavi muškarac prilazi devojci, oprostite gospođice, već sad trebam na želim nešto da vam kažem, ali se ustručavam. Slobodno recite. Kad god se nasmejete, poželim da vam kažem, poželim vam reći da dođete kod mene. Oh, pa vi ste jedan pravi zavodnik, kaže. Ne, ja sam zubar. Bravo, Tarik Ibrahim Kadiću, jebote, odakle to prezime. E, šta se dobije kad vam pomešaš Viagru i Beserid? Možeš, ali da te boli uvo. Dobro. Dolazi ciga kod doktora i žali se. Joj, doktore, moja žena neće da mi puši. Doktor će na to. Nemoj da se sikiraš, stavi jednu kremu na njega pa ćeš da vidiš. Prošlo 7 dana, rekao, eto cigan kod doktora pita. Javi cigu, da li ti žena dalje puši? Ne, ne može da dođe na red od dece. Bravo, Uglješa Savanov. Zakasnio mali Ivicu u školu, pa ga pitao čeca, Ivica, zašto kasniš? Krenem njoj Ivica da objašnjavati. Krenem ja u školu, kad nešto puca, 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 stanem ja, pojedem gore, dolje, levo, desno, ništa. Krenem ja i dalje, kad nešto puca, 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 u čeca se prekoju i
Starim ti ja opet, kada ona meni puca kura što kasnim u školu. Vidi ga, Stefan, Stefi, Nikoli, dobar vic, dobar vic. Idemo da refrešamo stranicu, trenutno imamo tačno. 326 vica, pa i niste normalni, bre, ko će da priča? Koliko već snimam, ovo će traje, ovaj klip će traje 10 dana. Moj Hasu imali psa, taj pas se bojao jer uvek kad opali puška on se sakrije. Dogovori se jednog dana moj Hasu da psa odvedu u Hercegovinu jer tamo se puca po svatovim, baš će se naviknuti na to. Nakon 3 mjeseca došli moj Hasu po psa i odmah ga odveli u lov. Puška opali, pas popne se na kamen i počeo danas majko, ženim svoga sina. Bravo Milane Novakov, super, već znam ga brate, ima jedno 6-7 godina, da ne lažem da kažem 10, u stvari ima 15. Ha! Kaže, dolazi neki gangster u kafić i vidi dve devojke kako sede za šankom, ne zna kako da priđe u BM jer mu se jedna sviđa i uzme pištolj, on uloši ubi i kaže, ojko, šta tako lepa devojka rad sama. Ha! Bravo Sead Đeđović. Evo vic najbolji na svetu, ciganin jebe ciganku. Kraj. Koja žena dobije najviše ruže za 8. mart? Ona koja umre 7. marta. Idu pičku mat. Kako zove žurka epileptičara? Pena party. Kako zove foka bez jednog oka? F. Do jaja, bravo Lazar Miki. Išao Hasu i upao u živo blato. Nalazi moje kad Haso koji je upao do konja reče, kaže, moje izvadi mi iz blata i spasi mi život. Hoće ako mi popušaš kurac, kaže, marš pederčno. Hasu među vremenu propao do posla, jedan nalazi Himzo. A Haso će, Himzo, brate, izvadi mi iz blata i spasi mi život. Hoće ako mi popušaš kurac, marš pederčno. Haso propođe do vrata kad nalazi Avdo, kao Avdo brate izvedi mi iz blata, spasi mi život, popušiš ti kurac. Maš pederčano, kaže Avdo. Do ja. Bravo Ivana Đurđević. U Crnoj Gori ogromna demonstracija, preko 5000 nezaposlenih Crnogoraca sprema se za štrajk. Dolazi jedan biznismen i dolazi do jednog Crnogorca i kažemo, evo vam vizit karta, pa sutra dođete do mene kod poz, a tek ćemo kurac. A gde nađe mene od 5000 ljudi u pičku materinu? Sida. Bravo Nedeljko Jovanović. Koja je razlika između konja i magarca? Pa jelen ima rogove. Ide padu rumbe. Ulicom mi vidi Perica i kaže mu, Perica, ako pogledaš koliko imam kifli u rukama, daću ti obe. Kaže, kako se zove dete Ronaldo i plavuše? Retardo. Super. Luka Božo. Mitigo je Čale sino. Sine glup si. Kovo drvo. I kucne Čale od drvo i se kaže, tata, tata, neko kuca. A tek će Čale, sedi tu ja ću. Bravo Marko Plavušić. Plavšić, dečko, volim te. Devojka, ha, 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 dečko, sviđaš mi se. Devojka, ha, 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 dečko, fališ mi, ha, ha, ha. Kupit ću ti dijamantski prsten, stvarno? Ha, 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 dečko. Da ja, bravo Nikola Mladenović. Sine, zašto ne izađeš napolje, lepo je vrijeme, sunce sija, druga deca trče, iraju se, skaču, zašto ti ne ideš sa njima? Ali tato, ja sam nepokretan. Kažeš tata, ma znam, ložim te. Šta radi Jay ispod stola? Stoji. Ulazi je Pandora u prodavnicu, jel imate margarin? Ima dobro jutro, dobro jutro, imate margarin? Aleksa Nikolić, bravo. Idu dve babe ulicom, jedna zapne dok druga padne. Kaže Plavuša Siru, e, ja sam ti odustao dva da bi tebe rodila. Ideš, prdneš, padneš, ustaneš, opet crkneš, crkneš u smeha. Sede dva Srbina pokraj Minskog polja, vide malog dečaka koji ide Minskom polju i kaže mu, pazi mali. Mali se okrene i kaže, molim. Oni kaže, ništa, ništa, samo nastavi. Raden Raš. Dala žena oglas u novinama, traži muškarca koji neće tući niti ostaviti i koji će biti dobar u krevetu. Prolaze mjesece, niko se ne javlja, jednog dana neko zvoni na vratima. Žena otvori, kad ono čovjek u kulicima, bez ruku, bez nogu, kaže on, nemam ruke, ali te mogu tući, da te mogu tući, nemam noge, da ti mogu tići od tebe. Ona pita, jeste dobro u krevetu, po šta mislite kako sam pozvonio? Ha, ha, dobar, Aleksa Nikolić, bravo. Pita sudija optuženo, kako ste mogli pregaziti 52 ljudi optuženi? Otkazali mi kočnice, niz brdici. A sudac smo kaže, pa zar niste mogli negde skrenuti? Ma ja sam, lijevo su bila dva čoveka, desno, u toj skranci je bilo njih 50. Pomisli, bolje pregazite ovo dvojicu nego onih 50. I od sam pregazio, prvog ovaj drugi idiot potrčao među ovih 50. Nije smiješno. Svađaju se dva pa dobro, kaže jedan slepcu, jedan drugi kaže, mamu ti jajem ovaj. Ovaj drugi kaže, ma popušaš mi kurac, kaže ovaj drugi, aha, sad uči se pomirimo. Stefan Smajli Filipović. Pričaju nekrofil i pedofil. Pedofil kaže, ajmo do obilišta, a nekrofil će na to, što je pala bomba.
Petar Lapčarević. Komšija ti to krava puši, ne. E onda ti štala gore. Kako panduri peku u kokice, jedan drži šerpu dok drugi drmaš pored. Bile dve krave, jedna bila čorva, išle dve lasti, jedna leti, druga zimi, išla dva mrava. Brate, odlučio sam da ovdje stanem, pošto imam previše viceva, brate, bole me oči, više nogu su mori, čitajući, tako što vam kažem. To je bio Shangast Stories.